Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta pogledat ćemo prilog Maja Volk, prilog o zimnici. Pogledajte o čemu se radi. Kada krenete da pravite zimnicu, vjerojatno se ne pitate o istoriji toga, niti razmišljate o tome zašto mi uopšte pravimo zimnicu. Pogotovo danas kada imamo cele godine sve sveže, kada postoje zamrzivači, postoje frižideri i postoji način da se očuva hrana upravo onako kako su ljudi uvek hteli da bude, znači u živom, svežem obliku. Međutim, istorija hrane pokazuje da ljudi od uvek, znači od kad su počeli sa poljoprivredom, su težili da nekako sačuvaju to i u onim danima kada nema svuda sveže voće i povrće. I naravno, prvo su sušili, znači 2500 godina ljudi suše voće, još stari Egipćani, Mesopotamija, su počeli sa tim. Međutim, ne znam da znate da sve do sredine 19. veka nije postojala tegla koja je bila okej za zimnicu. I tek 1859. godine je jedan Amerikanac izumeo i teglu koja ima metalni poklopac sa navijačem, a eto mi dan danas ne bi mogli da pravimo zimnicu da nema tih njegovih tegli. Međutim, glavni, da kažem, preokret i revoluciju u celoj možda istoriji, ne samo hrane, nego i ljudi, izazvalo je otkriće leda koje može da se seče i pospešuje zamrzavanje hrane, a to se desilo 1844. godine. I taj blok leda, prvi koji je stigao sa jednog jezera u Americi, u London, i bio izložen u izlogu, je potpuno bila jedna neverovatna stvar. I tada se prvi put desilo da, zahvaljujući tom ledu, jedna banana sa Tahitija može da stigne do Beograda, da jedna mandarina i pomorandža iz Izraela takođe može da se nađe na našim pijacama. I tog časa je krenula revolucija, totalna poljoprivreda je umrla u Evropi, znači to je bio zaista veliki, veliki pomak. Kad sam se ja rodila 1959. godine, moja mama nije imala frižider, nego je imala sanduk sa ledom i svaki dan je kupovala santu leda i tu je držala flašice za bebe. Mi sada, znači, kad imamo zamrzivače, to je najbolja zimnica, mesto za zimnicu. Zašto? Zato što zamrzavanje čuva život. O tome zašto pravimo taj genocid i taj zločin nad voćem koga ukuvavamo satima sa groznim belim šećerom koji je ravan smrti. Zašto uništavamo vitamine i minerale danas kada nemamo potrebu za tim, baš zato što imamo zamrzivače i frižidere. Međutim, ja iako se hranim samo svežom hranom, znači živom hranom, jedem suvo, znači ono što je dehidrirano, na 30 stepeni temperature ta hrana zadržava svoje vitamine i svoje enzime i zamrzavam, znači ili sušim ili zamrzavam. I jedno i drugo podrazumeva da nema sate provedeno kraj šporeta kuvajući u onim groznim mirisima, sa uzurernu uzavrelu u avgustu mesecu, sterilisanje tegli. Zimnica je, verujte mi, omaž ženskom mazohizmu i niko to ne radi rado. Svi radimo to kao da bi očuvali neku tradiciju. Međutim, moja tradicija koju ja čuvam je stara 2500 godina. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Maja Volk je sa mnom u studiju. U narednim minutima pričamo o prirodnim afrodizijacima ili kako pojačati natalitet u Srbiji. Dobar dan, Maju, dobro mi došli. Hvala, dušo. Pričamo o vašoj novoj knjizi. Pa pričamo o nečemu što nijedan političar na našoj sceni ne govori. Kako da se digne natalitet i kako da se podigne starosna granica Srba. Znači, ovo su meni budalaštine što danima već slušamo. Recimo, daću vam... Ovo je važnije. Pa naravno da je važnije, ovo je život. Reći ću vam primer, recimo da je japanska vlada uvela stravične poreze na lošu hranu. Tamo je Coca-Cola najskuplja na svetu. A dali su beneficije za organsku. Tako da tamo, recimo, cjeđena pomorandža je 100 dinara, a o loše piće 300, a ne kod nas obrnuto. Najgore piće je jeftino, koje truje, a ovo što je zdravo, to je nedostupno. To je mera vlade koja razmišlja o zdravlju
svog naroda. E sad, afrodizijaci, zato sam ja napisala ovu knjigu, je pošto niko nema plan... Moram vam kažem da divno izgledate na koricama ove knjige. Pa mora da bude pikantno, s obzirom da je cijela priča pikantna. Jer moje istraživanje je pokazalo da, recimo, niko ne može da začne, mladi ljudi, znači ni žensko, ni muško, da oplodi ako imaju povišen holesterol. A mi smo nacija sa vrlo velikim holesterolom, zato što jedemo puno svinjarija. Jedemo puno mesa, mleka, mlečnih proizvoda, kiseline, kafe, da ne pričam, cigare, loša pića. I omladina nema kvalitetne ni seme, ni jaje, ni mogućnost da napravi dobro dete, a pritom nema motivaciju, zato što ne samo što je nezaposleno, ima mnogo nesrećnih, mnogo siromašnijih naroda na ovoj planeti koji nisu tako nesrećni, ali ne piju kafu, mislim, to je jedna od... Ajde, pa pričamo o Indiji, kakva je situacija tamo, ekonomska i to, koliko ljudi je natalitet? Naravno, ljubav je nešto što ne može da bude ograničeno ekonomijom i nije to ta priča. Nije to dobar izgovor. E sada, ja sam videla da sve što ja jedem su afrodizijaci. Onda sam se mnogo smijala zapravo, mozak je organ ljubavi. Prema tome, hrana koja je dobra za mozak i za srce i za krvotok, ta je dobra i za genitalije. Šta je to što je najbolje? Ja moram samo da pohvalim ilustracije koje su fenomenalne. Seksi voćke, da. Ja sam zapravo zamislila cijela ta knjiga da bude afrodizijak. Da vi dok je čitate, već vam se budi želja za ljubavlju i bliskošću. Na kraju su i vrlo zanimljivi recepti koji imaju nazive bestežinsko stanje, Kazanova, Madame Bovary i tako dalje. Vrlo zanimljivo. Ali afrodizijaci su od kad je sveta i veka zapravo ljutina, začini, i živa hrana, sveža hrana. Ja sam istraživala šta jedu nacije gde je nacionalni sport udvaranje ženama, znači latino ljubavnici, mediteran i tako dalje. I evo, Italijani su sirotinja dole na jugu, Sicilija, Napulj, nema, ne jede to meso, jede sušeni paradajz, patlidžane i svima je zajedničko ljutina. Kada se uzima beli luk i ljuta papričica, pa znate šta je sve ljuto? Cimet je ljut, džumbir je ljut, ren je ljut, rotkva je ljuta, rukola je ljuta. Toliko ljutina ima, a ta ljutina diže krvotok i tako dalje. I odmah vam je vrućina i mora se skidate prema tome. Ljuta papričica ima tu jedan divan recept, originalni aztečki koji je... gde su 6 afrodizijaka na jednom mestu, peruanska maka, sirovi kakao, cimet. Da. Ovo su papričice koje zaista postoje. Zaista postoje vrsta i zovu se balerine i vrlo ih često slikaju, one su falusne. I ne samo one, puno ima ove biljčice. Inače, u erotskim igrama se uvek koristi voće, niko se ne maže pihtijama, pobogu, seksu se mažu jagodama, kokosovim uljem, plemenitim uljima, mirisima. Jer ova hrana ima i mirise, deluje na čula. A dobro, Majo, niko se ne maže belim lukom. Ali se unosi, znači, ali kad se unosi beli luk sa kuvanom, pečenom hranom, mesištem i tako dalje, on siroma čeka po 7 sati u želucu da se probije, ne može da se probije od ovog horora i kaže idem ja nazad istim putem i zato se osjećate na luk. Kad se jede živa hrana, beli luk se uopšte ne osjeća. On sa limunom potpuno, on samo dezinfikuje organizam. Prema tome, uopšte nemojte da brinete o ljubavničkim odnosima uz beli luk i tako da. Znači, dobri su ljubavnici oni koji jedu beli luk? Koji jedu ljutinu. Ljutinu? Da. Kažem, cimet... Jel to važi i za žene? Apsolutno. Pa zašto cimet volimo? Sad mi je jasno, ne da. Zašto volimo cimet toliko? E, ta banana je od uvek bila simbol. Simbol, da. I svi je volimo i svako je jede na različit način, a dobra i za kožu, i za mazanje, i za klopu, i za sve. Majo, ne bih rekla, evo sad da pokažemo, sad će da se vidi. Imate cijel sajt, sam videla porno sajt koji koristi voće i povrće za razne stvari. Znači, vi ste se temeljno pripremali pre nego što ste ovaj ovom knjigu. Ovo je Maja Volk, za one koji nisu... Pa htjela sam baš ne da pokažem egzibicionistički sebe na Duplerici u 57. godini, nego da pokažem efekat hrane i kako to deluje na kožu, na čula, na sve. Zbog toga je drugo bilo bi glupo, ja sam zakopčena do grla da imam jednu afrodizijačku knjigu. Tu ima i erotske poezije, ima viceva puno. Evo jedan moj omiljeni vic da vam ispričam iz knjige, vezan je za biber koji je naravno izuzetno afrodizijak zbog te ljutine i svega.
Kaže muž i žena se bude ujutru i muž onako nežno kaže: draga moja, sanjao sam te noćas da si kocka šećera. A ona ga pogleda onim tužnim pogledom prethodne noći promašene žene i kaže: pa bolje da si me sanjao da sam zrno bibera. Da me tucaš celu noć. Razumem, ja sam razumela. Ja se biber tucao. Majo, iskreno da vam kažem, malo ste mi iznenadili. Jeste. Jeste li mnoge iznenadili? Pa tek je krenulo, knjiga je izašla za sajam i sad je tek odnedavno u knjižarama Vulkan i Delfi. Naravno, ima je kod mene u radnji u City Pasažu, u Fiti Situ. Ali, pa znate šta, moje iskustvo, ovaj stvarno smo, negde imamo najnižu stopu životnog veka u Evropi, imamo čak ispod Albanije. Imamo ogromnu količinu kardiovaskularnih bolesti, a ovo je hrana koja je upravo dobra za srce, za krvotok i za glavu. I onda rekao, a volimo seks, to se kao dičimo. A loši smo u tome, više niko ne ide ovdje radi seks turizma. Mi volimo turizma. Seksa, ne pravimo ide decu. Ide se u Afriku, ide se na Tajland, ide se u Dalmaciju. Znači, to što smo se mi šlepali sa seks turizmom, to je bilo vezano za more i Mediteran. To više nema veze sa ćevapima i sa ovim brizlama i sarmama. Prema tome, ta fama o Srbinu kao velikom ljubavniku, nažalost, mora da se adaptira, pošto imaju visok pritisak. Dobre. Lekovi za pritisak izazivaju impotenciju, izazivaju probleme i de facto naš narod ima puno problema vezanih upravo za ljubav. I šta za, impotentni i za muškarci najviše treba da jedu? Prvo da se skinu sa piva, koje je svetlo pivo, to je ženski hormon hmelj. Neka piju ječam, to je crno pivo, ječam je prirodni izvor testosterona. Neka nađu med od borovih iglica, sa borovim iglicama, bor je prirodni izvor testosterona. Pinjoli su broj jedan, zato su rimske bahanalije bile, zavijer im u borovini. To je broj Zlatibor, tu su ljubavnici. Tu, da, da. Ljutina, znači i puno, a za žene peršun, bosiljak, pa to se stavljalo u nedra, začini su privlačili pažnju, oni i mirišu i sve, znači dalje da se skinu sa, ne smiju muškarci da jedu grejpfrut, jer on je isto ženski hormon, a žene neka piju više grejpfrut, ovi što imaju egomanijaci i višak testosterona, da, oni neka piju grejpfrut. Da se malo smire. Da, da, dobro ste i to rekli. Pa i svetlo pivo isto njima treba. Tako da. Je, tako, dobro, tako, dobro. Tako da. I da se klone plastike. Plastika izaziva, a sve nam je plastika, od PVC, prozora pa nadalje, a plastika emituje ženske hormone. Nešto što izaziva slično, da kažem, ženske hormonima. Prema tome, vratite se na prirodne materijale, na drvo, na prirodu i to je onda već druga priča. Puno kiseonika, puno fizičkog vežbanja, puno šetnje, znači da se skinu sa televizora, sa mobilnih telefona, sa kompjutera, to ograničiti, a da se gledaju u oči malo i da dodir je jako važan. Zagrljaji su vrlo bitni. Ovdje su alergični na dodir. Dodirnete nekog, svi se trzaju. Znači, grlite se i dugo u zagrljaju. Zagrljaj je razmjena energije, jedno poverenje. Nije samo seks, bliskost je bitna da bi se probudila ljubav. Tako da, eto, to su ono ukratko savjeti. Posle, znate, pivo i prasetina, to je hrana oženjenih. Daš mu to i znaš da od seksa nema ništa. Znači, naš narod je uvek davao med i orahe za prvu bračnu noć. Zna se gde je, da su afrodizijaci. Mi imamo ih puno. Imamo oraha, imamo badema, imamo meda, imamo, znači, od recimo depuževe, imamo od 10 svetskih, mi imamo i bosiljak i celer, i celer je jako bitan isto i za muškarce i za žene. Celer. Da, čisti krvne sudove, krastavci koji već i samim izgledom podsjećaju, a da ne kažem za kožu, za sve, znači igrajte se hranom, koristite šargarepe i krastavce i u erotskim igrama. Kad ste pomenuli prasetinu i pivo i da posle toga nema seksa, to je dobro i za, i rekli ste da je to bračna hrana, to je dobro i za ove švalere, date im prasetinu i pivo i onda ih pošlite, idi u kafanu, idi gde hoćeš, nema problema. A oni znaju za, znaju za jadac. Bez veze švaleri, znaju oni za, bibere puno. Čim biberi, taj potentan, gledajte vi samo koje začine koristi. Gledajte u tanjir pre nego što. Koje začine koristi vaš dragi, ako ne, biber, pa za biberi. Ja, Maju, ulepšali ste mi ovo popodne, a verujem da
ćete ulepšati mnogima život, onima koji budu pročitali ovu knjigu. Slušajte, mi se smijemo, ali evo da vam kažem konkretne primere. Znači, imala sam slučajeve bračnih parova koji ne mogu da imaju dece, koji su silne pare dali na recimo tri veštačke oplodnje i onda promenili ishranu i prirodno zatrudnela. Prima eto, tome, ništa lepše toga. Za te pare što biste potrošili za veštačku oplodnju, bolje otići na Karibe, onako propadnu prva dva, a na Karibima uz ovu hranu može se svašta desi. Tako da, to je rad na ljubavi, mora da se radi kao i na zdravlju. I na seksu mora da se radi to, ali nije to tako samo pa pao. Pa dobro, na svemu mora da se apsolutno, radi. Apsolutno, apsolutno. Eto, to je. Japanci su čudo. Japanci, dobro. Divno izgledate i danas, osim na koricama, divno izgledate i ovako, moram da vas pohvalim. Evo da vam kažem, ja sam pre 6 dana nagnječila i polomila skoro ruku. Nema gipsa, nisam dozvolila. Ja sam mislila da je to neki... Moja hrana je takva da se fino dreniraju otrovi, a ovo su te kinezi trake koje sportisti nose, koje ja već mogu da sviram, malo mi je teško ovaj pokret, ali u funkciji je. Ja sam mislila da je to nešto estetike radi. Ne, to ti je duša moja, takav pad na glavu bio i na ruku, ali glava je super prošla, a ruka se je bila malo... kolateralna šteta. Dobro da je tako, dobro da nije bilo obrnuto. Hvala vam, Majo, mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Dakle, poštovani gledalci, prirodni afrodizijaci ili kako pojačati natalitet u Srbiji zdravom hranom do boljeg seksa, Maja Volk u svim knjižarama Vulkan, Vulkan Delfi i kod mene u radnji. I to je to, izdavač je Nova poetika i oni imaju sad novu knjižaru, tako da kod Doma sindikata. I eto, da pokrenite da se ozbiljno bavite. Molim vas. Ljubavlju, pogotovo što je nezaposleno 45% omladine, pa bar decu nek napravi. Bar pravite decu, jest. Tako je. Divna poruka za sam kraj emisije. Vama, Majo, hvala što ste bili moj gost. Dakle, čuli ste šta je rekla Maja. Volite se, pravite decu i uživajte u životu.